Koji svake godine zajedničkim svečanim ručkom koji je organizovan na Kelebiji, fudbaleri Spartaka proslavili su završetak ovogodišnje takmičarske sezone u Superligi. Za razliku od prošle sezone, kada su gotovo do poslednjeg momenta vodili žestoku borbu za opstanak u elitnom društvu, ove godine plavi golubovi našli su se na čelu timova koji su se takmičili u play-outu. Generalni je zaključak da je upravo završena sezona bila izuzetno uspešna i da se subotički superligaš može pohvaliti da u svojim redovima, pored brojnih mladih reprezentativaca Srbije, ima i Ognjena Mudrinskog, koji se na rang listi najboljih strelaca našao na trećoj poziciji. Mislim da je godinu šest meseci veliki period, mislim da retko ko je radio toliko dugo u Subotici. Pametnik nada postaviti. Spomenik treba da nam dignu. Не, ну это было хорошее время. Действительно была хорошая команда, хорошие игроки, хорошая атмосфера. Было добро. Добр период, добрая экипа, добрая атмосфера, добрые игроки. Честно, мы получали удовольствие от работы. Искренно было задовольство радити. В плане результата все-таки я думаю, что мы смогли дать максимум. Ne, stvarno bilo je lepo vreme, ne u planu, ne toliko rezultatski, ali mislim da smo dali maksimum. Uprkos brojnim pohvalama i zapaženim rezultatima, na veliko iznenađenje mnogih, saradnja između fudbalskog kluba Spartak i ruskog trenera Andreja Černišova, koji je punih 18 meseci proveo na čelu Plave Golubova, u buduće neće biti nastavljena. To znači da od juče Andrej Černišov, njegov prvi pomoćnik Miloš Kruščić i iskusni trener golmana Rajko Terzić nisu više članovi stručnog štaba subotičkog superligaša. Potraga za novim prvim čovekom struke uveliko je u toku, a iako iz fudbalskog kluba Spartak nismo dobili nikakvo zvanično saopštenje, prema navodima današnjeg sportskog žurnala, kao jedan od mogućih kandidata spominje se 40-godišnji trener iz Beograda Milan Obradović. Мы не будем больше здесь работать. То это точно, нечем работать еще, да? Вот, мы обо всем поговорили с президентом. Попричали мы с председником. И мы ему благодарны за то, что он для нас сделал. Он благодарен нам за то, что мы сделали. Но за все, что мы урадили, и он нам, и мы ему. Нужно что-то менять, нужно, чтобы Спартак двигался дальше, поэтому у Спартака будет новый тренер. Tako da potrebno je očigledno Spartaku da se nešto promeni i da Spartak ide još više, tako da će Spartak imati novog trenera. U 10. kolu prvenstva Superlige košarkaši Spartak izgubili su sinoć u Čačku od borca sa 84:76. Pokušali su Subotičani da otvorenom igrom iznenade borbene domaćine, pa su tokom skoro celog prvog poluvremena bili ravnopravan protivnik, ali je na kraju presudilo veće iskustvo i jača klupa Čačana. Prvu četvrtinu igrači Spartaka rešili su svoju korist sa 20:18, a izabranicima trenera Aleksandra Jončevskog pripala je četvrta deonica sa rezultatom 24:16. Ovaj put presudna je bila druga četvrtina koju su košarkaši borca rešili u svoju korist sa ubedljivih 27:11, dok je treća četvrtina završena minimalnom prednošću domaćina od 23:21. Bez obzira na ovaj poraz, košarkaši Spartaka zaslužuju sve pohvale za maksimalno zalaganje, uloženi trud i htenje, ali objektivno gledano, pobeda je zasluženo pripala jačem i kvalitetnijem timu. Naredno kolo na programu je već u četvrtak 25. maja, a košarkašima Spartaka predstoji još jedno izuzetno teško gostovanje u Beogradu protiv drugoplasiranog Partizana, koje je juče slavio protiv Dinamika sa 87:83. U takmicama 8. kola u sredu 24. maja nastavit će se i takmičenje u play-offu za rukometaše. Nakon ubedljive pobede od 31:23 protiv Aranđelovačkog Šamota, rukometaše Spartak ovog puta očekuje teško gostovanje u Požegi protiv Sloge, koja je u prošlom kolu u Beogradu igrala nerešeno 24:24 protiv drugoplasirane Crvene zvezde. U finišu ovogodišnje superligaške sezone putari igraju sve bolje i sigurnije, pa se nadaju povoljnom rezultatu koji bi ih zadržao na trećem mestu na tabeli. Biće veoma teško, naporna nedelja predstoji ispred nas. Tu je Požega u sredu i Novi Sad u subotu, koje su dve veoma bitne utakmice i trebamo dati sve od sebe, pošto nam veoma znači treće mesto koje godine.